Izvijam se, druže Žiko, ti si to njemu za života još podigo. Pa šta bi mu vredilo posle? On je hteo sad da vidi kako će da mu bude posle. A on je hteo sad da vidi kako će joj posle bude. Sestro slatka, ljubim te, daj mi jednu kocku vode i čašu šećera da malo povratim dušu mukami. Hoćeš kiselu ili ovu našu grobljansku? Ma kakvu kiselu, brate, daj mi ovu našu grobljansku. Ma kakvu grobljansku, ne pije mi se voda, nisam žedan, ništa mi nije. Ovde kode je sahranjeno celo pevačko društvo. Gde li je Paja? Pajo, Pajo, eno ga se u kola, Pajo, Pajo!